gost kulture u 21 jeste Bane Laza Jovanović Šanjika iz Stare Pazove, nosilac plakete Svetlost za doprinos razvoju muzičkog stvaralaštva u Staropazovačkoj opštini. Trenutno angažovan kao umetnički rukovodilac orkestra u Hrvatskom kulturno-prosvetnom društvu Tomislav u Golubincima. O njegovom radu pričamo upravo večeras sa njim, ali i o nagradama. Ipak bih počela sa detinjstvom, jer po nekim informacijama vi ste počeli da svirate još u vašoj 10. godini života. Tačno, da. Pa naravno, kao i svi, voleli smo muziku, tada gitaru, naravno, kao i sva deca danas. I roditelji nisu dozvolili i hteli su da sviram harmoniku. Vi potičete iz muzičke porodice? Tako je, otac mi svirao dugo, ali ne, kako kažem, neka druga vrsta bavljanja muzikom, kafane i tako dalje. E onda, naravno, meni se nije svidelo sve to. Ja sam ostavio harmoniku, e onda nisu mi više ništa davali, dok ja nisam kradom počeo da uzimam gitaru, tamburu i tako dalje, tako da. I do današnjih dana ovaj instrument ostaje u vašim rukama. Tako je, tako je, tako je. Dugo sam svirao samo gitaru, a onda kasnije sam počeo da upoznajem i tamburu. Kada govorite već o upoznavanju, vi ste nakon nekoliko godina bavljenja muzikom odlučili i da se upišete na fakultet kako bi naravno stekli sve više znanja. Evo nešto više o tome, kako padne odluka i kako je to završeno? Pa znate kako, verovatno vas život navede na tako nešto. Kada sam tamo i pre 90-ih video da je muzika naša otišla, ide nekim drugim pravcem, ja sam rešio da ostanem uz tradicionalnu muziku i upravo to sam uradio. Što se tiče fakulteta, tog o kome pričate, ja sam pri Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu završio set od 20 seminara za aranžiranje narodnih igara. To mi je jedina diploma, da tako kažem, što se muzike tiče. I bili ste aktivni u mnogim društvima. Yes. Da kažemo, gde ste počeli, gde ste sve radili? Pa, Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević je i moje matično društvo. Tako da tu sam nekih 12 godina proveo. Tu je bio i Branko Radičević iz Beške i Slavko Gajinja iz Vojke. Nekih 5-6 godina sam tu vodio orkestar. Trenutno ste u Golubincima, ali osnovali ste i tamburaški orkestar Stare Pazove. Da, i čak 2008. dobili plaketu mesne zajednice Stara Pazova. Tako je, tako je. Nekih 4 godine sam vodio taj orkestar. Međutim, i tu je nekako, nije došlo do zasićenja, jednostavno, hteo sam nešto drugo, nešto više. A to je? Pa, mislim da je ovo to. Kad kažem ovo, ovde sam dobio sve. Kad kažem ne lično ja i ne u materijalnom smislu, ovde sam dobio izuzetnu decu, dobio sam izuzetne saradnike i naravno, uz pomoć upravnog odbora, sve smo postigli ono što smo naučili. Bilo je nagrada i pre nego što ste došli u društvo Tomislav, ali nagrade su se nizale i sa ovim orkestrom u društvu Tomislav u Golubincima. Da spomenemo neke od nagrada i naravno neku što je vama najdraža. Pa ne mogu da odaberem najdražu, ali oni su bili, evo recimo, za nekih 13 meseci bili su prvaci Vojvodine, za 14 meseci prvaci Republike, a onda već sledeće godine zlatna plaketa na Međunarodnom festivalu tamburaških orkestara u Rumi i prva nagrada publike. To su ovi golubinački tamburaši, ili tako? Tako koji je. Koji su u stvari, vrlo često se pojavljuju i kao gosti na nekim koncertima drugih društava, ali to što je značajno i što nikako ne treba zaboraviti jeste izdavanje kompakt diska sa tamburaškim pesmama.
Jeste, to smo se potrudili da uradimo i uspeli smo, mislim da izuzetno kvalitetno, odabir pesama je tako kakav jeste, meni se sviđa, naravno, ukusi su različiti, tako da... Ovde kažete da ste dobili sve, a šta je vama muzika dala? Šta to znači kad kažete sve, imate dobre učenike, talentovane, vredne, tako jer je. Talent bez truda i rada ne ništa, znači mnogo? Ništa, ništa. Šta ste vi dobili od muzike? Isto tako sve. Dobio sam nešto... Dobio sam u stvari, recimo da sam proputao celu Evropu uzduž i popreko, uz muziku. Bio sam na mestima na kojima verovatno nikada ne bi bio da sam bio inženjer u nekoj firmi. Sad sam uzeo za primjer neke inženjeri, ali evo, samo takav primjer sam dao. Znači, ispunila me muzika, mene inače ispunjava muzika, ali evo, dobio sam bukvalno to što sam želeo. Ponekad je moja porodica trpela zbog toga. Njima se i zahvaljujem najviše, ali kažem, evo, to je deo koji je mene ispunio i koji i dan danas radim onako, baš srcem i dušom. Koliko godina ste već vi u muzičkim vodama? Mnogo. Mnogo? Od svoje desete, to je sada? Pa, to je. 40. kusur i tako. To je. Da li bi vaša duša, vaše srce bilo siromašnije da nije muzike i ovog što ste radili svih ovih godina? Svakako, ali i da nije ove dece s kojima sam radio, do sada je nekih 600 dece bilo. Od tih 650 je završilo muzičke škole i to je ono što ostaje, da tako kažem. I za mene, i to je zapravo i ono što me ispunjava i ništa mi ne treba. Ponekad je dovoljno samo da ih vidim, da se jave, dobar dan, čihabane, kako ste, ja njima i tako to. Čitam to sad ovaj tekst koji je bio pročitan na dodeli plakete Svetlost u Staroj Pazovi. Vraćam se samo na nagrade, da ste osvajali nagrade dva puta na republičkim takmičenjima kada ste radili u društvu u Vojki, to je bilo 2005. Zatim sa orkestrom Tomislava iz Golubinaca 2014. godine. Orkestri iz Beške koje ste vodili također su nagrađivani. Opet Golubinčani 2014. najbolji u Vojvodini i tako dalje. Pa čak i prva nagrada, kao što ste rekli, na Međunarodnom festivalu tamburaških orkestara u Rumi 2015. godine, nagrada publike. Sve ove nagrade, naravno da je do svega ovog došlo samo marljivim i vrednim radom. A koliko ste vi pri tome istraživali, posvetili ste se tamburaškoj muzici, šta je to onako najvrednije po vama i zašto vas privlači upravo tamburaška muzika? Privlači me najviše iz razloga jer je najbliže tradiciji našoj. Potpuno smo svi zaboravili na tradiciju. Kao da nas to više ne zanima. Ovde smo nekako svi i deci je mnogo lakše približiti tradiciju kad sviraju tambure. Mnogo lakše. I neko treba iza nas da i da ostane, a da i da radi tako nešto. Znači li to da ima dovoljno onih mladih koji će nastaviti vašim stopama da neguju ovu tamburašku muziku koja svakako još uvek može i da se istražuje i da se predstavlja publici, da se uživa u njoj? Ne da se nadam, nego na svu sreću kad su Golubinci u pitanju, Dubravka Ćačić je inače završila i etnomuzikologiju, ona će vrlo lako da nastavi to i nadam se da će se to i desiti, a i siguran sam. Tako da mi je s te strane lakše da, tako kažem, da odem. Radili ste uglavnom u Sremu. Jeste li tu možda i našli nešto što je možda specifično zanimljivo? Pa, sad ću vam reći, inače, istraživanje terena Srema sam radio, to je sa gospođom Dajanom Kostić, znači nekih više od 90% kompozicija koje su u toj knjizi su moji zapisi.
i teren Gornje Resave takođe, svi zapisi su moji. Tako da, pa našli smo mnogo toga. Mnogo toga i ono što nisam ni ja znao, mnogo toga, naravno ne mogu sada se setim svega toga, trebalo bi stvarno pojedinačno krenuti kroz knjigu, ali mnogo toga što je ostalo u narodu i dan danas, a da mi toga nismo ni svesni koliko je. Nalazim podatak da ste zapisali preko 800 narodnih pesama, melodija i igara. Tako je, to je sigurno. I da tako kažem, bio sam, da tako kažem, i srećan jedna smotra u Inđiji, gde od svih društva, samo jedno društvo nije imalo pesme koje ja nisam zapisao. Eto, koliko znači to, znači mi naravno. Koliko ste dece muzički opismenili? Opet nalazim podatak koristeći tekst Anđelke Mali koji je čitala na dodeli plakete svetlosti, da ste opismenili oko 600 dece. Tako je, opismenio i naučio da sviraju. A kažem, njih oko 150 su završili što niže, neki i srednje i tako je. I ovde će se desiti tako nešto. Nadam se da će dve nastaviti srednju muzičku i... Koliko trenutno imate dece u tamburaškom orkestru u Golubincima? Pa broj varira, da tako kažem, ali tu je oko 20-ak, pa tako. Zavisno i od njihovih smena, kad idu u školu pre ili popodne, onda se desi da na probama ih imamo nekada 10-ak, nekada 20, ali kažem, to je brojka otprilike s kojom... U toku je takmičarski ciklus, spremate li se za neka takmičenja ili možda putovanja? Evo, vrlo brzo će stići leto, da li vas očekuje možda neka turneja? Pa, o tome sada ne bih, verovatno, a kad je takmičarski ciklus u pitanju, nama je tek jesen, takmičarska, da tako kažem, novembar, to bi bila Ruma, ponovo, ali, kažem, u dogovoru i sa... saradnicama, ali i upravom, vidjet ćemo da li izlazimo ili ne. Bilo je u planu čak i inostranstvo, jedan festival takmičarskog karaktera, ali o tom potom, kažem, još i rano za bilo kakve... A imate li još neke želje, možda još nešto što biste hteli da istražite ili još nešto da zapišete, da snimite možda neki novi CD? Za sada ne, ali nikad se ne zna. Ali na konto onoga da sam radio u puno društva, za mene je uvek bilo novo društvo izazov. Izazov u pravom smislu, pa čak ponekad i... Znate, kad imate decu, pa tačno vidite... Znate već, aha, s ovim detetom ću ovako, a sa onim ne mogu tako, pa ću drugačije. I to je neko iskustvo koje stičete kroz sve godine. Tako da je, to je za mene izazov, recimo. To volim, jednostavno da ulazim u nove, da tako kažem, projekte. Sad razmišljam 2008. kada ste dobili plaketu mesne zajednice Stara Pazova, također sam razgovarala sa vama. Tako. Evo nas i nakon 10 godina. Da. Možda samo ukratko da sumiramo utiske sa dodele plakete, jeste da je to bilo u januaru, ali svakako plaketa ostaje za životno delo, to je nešto što se dobija jednom. I prosto kako ste to doživeli i koliko vam znači? Jeste, pozadno, naravno da mi znači. Ja sam samo u šali pitao, rekao, je li to ona Sikter nagrada? A ne, kaže, tu ćete dobiti posthumno, dobro, rekao. Ali hoću da kažem da naravno da znači svaka nagrada. Nama, to je fakat. To je nekako podsticaj da ne stajete, nego nastavljate i dalje, da radite. Upravo tako, baš i ono što sam sa Sašom Azinjanom pričao, ono je pita, kaže, je li da mi sad stanemo, reku, ni slučajno, reku, idemo dalje, reku, tako da... Uz sve čestitke na ovoj nagradi, ja se nadam i želim vam uspešan rad i nadalje i nadam se da ćemo se vidjeti na koncertima, da ćete nastaviti da radite sa malim jednog dana velikim tamburašima i da se možda sretnemo ponovo na promociji nekog novog CD-a.
Nadam se ja. Hvala. Bio je to Laza Bane Šanjika Jovanović iz Stare Pazove, dobitnik plakete Svetlost za dugogodišnji rad i doprinos razvoju muzičkog stvaralaštva u Staropazovačkoj opštini. Maj je pozorišni mesec. Nakon reprize novopazovačke predstave Pokondirena tikva u režiji Aleksandra Baka u Starim Banovcima u petak, Staropazovačko pozorište VHV izlazi pred svoju publiku u nedelju 6. maja sa nakon 4 godine obnovljenom predstavom Krčma na glavnom drumu u režiji Miroslava Benke. Uoči slave u Novim Banovcima biće odigrana predstava Neću da platim i nemam da platim u režiji Igora Piskle, a zatim u Staru Pazovu dolazi Beogradsko dramsko pozorište. 16. maja pozorišna predstava, jedna hit predstava koja je osvajala dosta nagrade po raznim festivalima u Srbiji, Beogradsko dramsko pozorište, dolazi nam sa, kažem, hit predstavom Crna kutija. Ulaz za ovu predstavu je 700 dinara. Biće to uvod u praznik pozorišta. Od 18. do 26. maja protiče u Staroj Pazovi 56. pokrajinska smotra ili već sad i festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Tradicija prikazivanja filmova utorkom, sredom i četvrtkom se ne menja ni ovog meseca kada opet stižu hit naslovi. 8. maja nam dolazi dva filma Izvan granica realnosti i Igra istine. 15. maja film Kruška i Taksi 5. 29. maja film Misija Katmandu i Han Solo. Tačni termini i mesta održavanja mogu se naći u najnovijem 138. broju kulturnog informatora, koji se može preuzeti ne samo u Centru za kulturu, već i na blagajnama pozorišta, ali i u prodavnicama, a većina građana ga rado prelista. Uzimam svakog meseca uglavnom Mediusu. Ne uglavnom, nego uvek u Mediusu uzmem. Na kasi. I na osnovu toga, da li posetite neke programe? Vodim dete nekada ako ima nešto zanimljivo za njegov uzrast i to je to. Uglavnom, znači, pozorište ili bioskop. Online gledam, ne uzimam sad fizički, nego online, sa Facebooka ili internet stranice. Kad god mi dođe pod ruku, to znači bar jedan put mesečno, najmanje u proseku mi dođe da vidim šta se događa u mom gradu gdje živim. U maju su najavljene i izložbe, dve u Staroj i jedna u Novoj Pazovi, gdje će 25. i 26. maja biti održan 13. međunarodni festival dečijeg folklora Razigrana mladost. Teško tamo gde se opanak popapuča i tikva pokondiri. Istina je koju su nam saopštili članovi amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira na premijeri u Novoj Pazovi. Komad jednog od najvećih srpskih komediografa Jovana Sterije Popovića režirao je Aleksandar Bako. Nisam nešto opterećen time da sad gledam kako su neko drugi. Jednostavno, ovo bukvalno što i vidite iza mene, znači i od scenografije preko kostima, pa i tih glumačkih njihovih nastupa, znači ne trudim se da ne liči na ništa, mislim na nešto što je bilo. Možda će nešto ličiti, ali to je stice okolnosti koji tekst nosi, znači ne možemo sad da se toliko izdvojimo iz tog teksta, zato što je takav, ali jedno moje viđenje na neki način, ja sam to nekako stavio sve kao neku igru luta, kako je koji faktički, kako da kažem, kao da, kao lutke kod žive i rade, kao neki performans, da tako kažem, ali kažem, eto, to je neko moje viđenje i jednostavno smo se igrali na tome. Znači, lutke koje počinju kao lutke, a onda su kao pravi ljudi, ali opet se vraćaju se u kutiju kao opet da nastave život lutaka. U suštini, to je neko moje viđenje kao da smo svi na neki način neke lutke koje eto, možda malo i ne razmišljamo svojom glavom, nego se prilagođavamo ono što nam serviraju upravo mediji, sve to, jednostavno se prilagodimo tome i onda mi postojemo isti takvi, volimo nešto što nam mediji serviraju, želimo nešto što nam serviraju razne reklame i ne znam što. Tako da mi je to bila poenta cele priče, da se jednostavno i
naša Fema i njena porodica i sve oko nje faktički prilagođava nekoj toj situaciji koja nam je servirana. Znači, to nije nešto iz glave da ja to hoću, nego neko mi je rekao da je to super, da je to nobles i ja ću to da radim. Ne možete ih drugačiti sve. Sa Sašom smo uradili opokondirenu tikvu i koliko vidim sve pod kontrolom, ide dobro. Nadam se da će ova predstava živjeti kao i prošlo što je Saša radio. Ja jesam par godina pokušavao da ga dovedemo ovde da radi, nije imao vremena, evo da je u zadnje dve godine kod nas i nećemo ga puštati normalno. Kakva je situacija sa ansamblom? Pa, Nova Pazova ima problem sa članovima. Deca dođu, ako odmah ne igraju, više ih nema i šta, tako da mi je većina ekipe sa strane, bar u ovoj predstavi. Pokušat ćemo sad na jesen nešto, vidim, čujem neki dečkiće koji su gledali, dolazili na probe da bi se priključili na jesen, ali vidjet ćemo, guramo i ovako. Predstavu je iznao podmlađeni ansambl potpomognut doajenom sremskog glumišta Milanom Dudićem. Glavni lik Feme prikazala je debitantkinja Ivana Gašić-Grbić, dok su istinski briljirali Jovan Miljević kao Vasa i Dijana Vlajinić-Dragin kao Sara. Mi svejedno dok smo spremali komad i dok ga radimo, meni je sve to vrlo zabavno, zato što je Fema jedna odlična prilika da se ismeje sve ono što u stvari nije prilično, što može često da se vidi, kako kaže svako vreme ima svoje Feme. Mitra, glumim, nekada davno, 77. godine, sam igrao Ružičića, a sam omatorio, pa evo, avanzovo u Mitra. I kakva ti je saradnja sa ansamblom, sa rediteljem na ovoj predstavi? Prva liga, fantastični su, naročito ovi mlađi koji dolaze, sve bolji i bolji. Mi stariji, aj, podržat ćemo ih, znaš šta, da održe ovaj studio Mirka Tatalovića. Je suis madame de Sara. Čanko Liza kod Feme, njena najbolja drugarica. Da. Sari je glavni motiv prase i jelo. Jesti i piti, to je njena ljubav i naravno novac. A ono što se ne menja još od Sterije do dana današnje, nažalost u 21. veku, ova pokondirana tikva i danas veoma, ne veoma često, nego je svaki dan srećemo i na ulicama naših ovih malih mesta, a pogotovo u velikim gradovima na televiziji, mislim da je Sterija sve vremena pisao. Hvala. Za sva vremena. Hvala puno. Gde je Jovan? Evo ga Jovan. Dobar dan, želim i vama isto gledalicu sa malih ekrana. Kakav je Jovan? Jovan? Pa Jovan je šegrt neki, skromnog nekog znanja, voli, ne libi se da radi, šegrt je već celog svog života. Da, prvo je radio kod pokojnog majstora, muže gospođi gastarice, majstorice, već kako se već, kako je već titula Feme. Pa sad joj, eto, i sad i nju obslužuje, koliko god može, mada ona ga pritiska, buši sa svih strana, još da ću, ne dam se, ali najviše poštujemo od svih majstor Mitra, jer je on prvi, da kažemo, stariji majstor koga on treba da sluša, jer Jovan isto teži ka tome da bude neki majstor kad porazi. Evica je u potpunoj suprotnosti sa svojom majkom Femom, tako da ona je tu među Mitrom i Vasilijom jedini normalni, da kažem. Ujinu dete. To je moj voljeni uja. Meni se sviđa moja uloga, moja prva uloga i ja dočekam da je odigram. Na Parnasu, na vrh helikona, jedan izveštačeni lik koji sa Madam Sarom dolazi kod gospođa Feme, da se malo najede, da malo nešto mazne ako može. Uglavnom dobija nogu u tur, lepezu u facu i po šeširu. I to je to. Ostaje na kraju skrušen, gladan i jadan. Nisam prvi put na sceni, ja sam bila u mlađoj grupi našeg ansambla. Sad sam ovde, Ančicu, prvi put u starijoj grupi. Ja sam jedna služavka kod moje, kako se zove, milostiva gospoja, ona voli da je tako zovem, pa tako. I tako, ja sam, uglavnom, moja uloga vam je u fazonu ispod mire stođa vola vire, tako me je bako napravio i tako, fino. Je li ti teško bilo da igraš na akcentu? Pa nije mi teško bilo jer ja dosta državni posao gledam čovjeku, ja mnogo volim i onda ja tako to. I ostali debitanti su bili na visini zadatka, što je potvrdila i publika stajaćim ovacijama na kraju predstave.
Premijerio je posmatrao i selektor naknadne selekcije Festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine, koji će se narednog meseca održati u Staroj Pazovi, te se nadamo da ćemo uskoro opet gledati ovu simpatičnu komediju.